Capisco, a tutte le cose c'è il mondo più grande. No, dai Uji Autobahn. ho capito la sensazione che è strano, c'è che... Ne. Ti fa che te patri tu mlati štog majmuna jebote. Ne, da, drka non stop live, čovječe. Pazi, počne si nesisno govori da ideš drkat, ono. Idem drkat, ovaj ne, idem spavat, ono. Stari šamara štog majmuna, ono. To su one godine kad toliko drkaš ono, znaš ono na suhu, kad više niš van ne ide. Da. Ono baš kad pretjeruješ. Jeste, to ono, kaj ću sad idem drkat, da kaj ću sad idem drkat, ono. U trne ruka je. Da, znači mi smo toliko retardirani da iskreno, evo, ja ne znam stvarno ko je nama kurac. Patrik, jel ga šlajfaš? Ne. Još ne. Ma ne, to tek kad ja mu pišem preko Facebooka, preko Messengera, čekaj, drkam. Evo to drkanje, to je dobro. Patrik, samo mi reci, jel više puta dnevno pišeš ili drkaš, a sam me to zanima. Isto, jednako. Jednako. Ajde, ako ko vode popije. Šta se to sad čuje tamo? To ja nisam. To ti vam prvom kažem. Neko nešto drka. Ko to stenje? To Patrik opet prnjavu gleda. Ne gledaš porniči ti opet? Ne. Jebem ti Isusa i Boga. Kondrka. Ti. Ja sam svoju izreku. Svoju dozu si danas ju ispraznio onda, a? Za sada. Pa ništa. Ovo da drkat onda nije. Koji bolest nisi? Nije prepuštao se, ode ja spavat, evo te pas. Najkuće. Slušaj, ovi drkaju, jebu se. Ništa, sutra će možda igrat, ostaje ti igra. Daj ovo jedin ti. Šta vas dvojice gumite? Ništa, daj pa se čujem onda što prije. Daj, Oh,
Lado. Šta je Patriku? On se išao Lado. Bože. Daj idem off ljudi, je spava mi se brutalno, da je mi kod Dragan završio. Ma dobro, ajde, ti si još u redu, znaš. Ti, tebi se spava, ali izdržiš ono do kraja i odeš, znaš. Ovaj lik vozi bicikl i ode. Sada malo, jesi ti to počeo pornjavu gledat, Patrik? Patrik? No, on ti spustio sad mikrofon i ono, i on je u akciji. Ništo idem ja, pa... Dobro, klinu. To je ja ne vjerujem. Znači, koja gdje? Nisu svi nabuđeni, jo. A slušaj nas trojice, samo slušamo i slušamo. Ne, fascinantno mi je kak je on, tako nije prošla sekunda, ono. Pa vaće, izgleda on već pripremio sve bio. On ima spremio pod favorite, samo uđe. Dobro, koji kurac je ovo, ovo je spava, ovo je polje će gleda. Ja da, pa ne može, to s tim ja igram u pičku materinu, gle. Šta se ovo pretvorilo, majko, moja draga. Pazi, Dragan i Patrik u partiju, ovaj trka, ovaj spava, a? Aj, aj, daj, ajde, idem spavat, aj, lano, idem, red, laku noć. Ajde, laku noć. Ajde, laku noć, spavat. Mam hajst. Kurac, gledaš pornjavu i jebote, opet nisi mikrofon izgasio. Da, je... Bolesnik, žešći. Niš, onda, ajde. Aj, samo ti nas... Aj, jebote. Ti si žešći, bolesnik. Ja ne mogu vjerovat s kim ja igram. Znači, u partiju sam sad trenutno sa osobom koja drka, a druga osoba u partiju spava.